Izvolite, živite. Hvala. E, Dano, kaži nam šta imamo na stolu. Šta se imamo sad imamo na stolu? Imamo esceg. Esceg, dobro. Imamo kašike, viljuške. Dobro. Imam supu u čini. Je li supa ili je čorba? Čorba. Čorba, pileća čorba, dobro. Da, imamo salvete. Salvete, dobro. Imamo začine i... Soj, biber, pokaži šta. Da, imamo so, imamo biber. Biber, dobro. Imamo, verovatno je ovde, ulje i sirće. Dobro. Sirće i ulje, dobro. Da, imamo čačkalice. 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 Čemu služe čačkalice? Čačkalice služe da čačkate zube i da... O, kako da objasnim? Pa da čačkamo zube, dobro. Da. Dobro. I šta piješ? Šta piješ ti? Ja pijem sok iz čaše. Dobro. Dobro. Ja sam moj sok popila. I čaša je prazna.